Jel se nešto dogodilo, Zečice? Da, jeste. Stela, da li si uopšte kao administrator ili se samo odmaraš? Jel uopšte proveravaš šta se dešava u vili i u sobama momaka? Osetiš li taj miris? Miris čipsa i prezaj od belog luka. Miris zabranjenog, Stela. Ups, nisam znala da sam administrator ne samo u školi, već i u vili. Stela, to je zapravo deo opisa tvojeg posla. Proveriti sve sobe da u njima nema nikakvih nedozvoljenih stvari i da ništa ne smrdi. Moraš da proveriš sobe danas da momci izbace svu nezdravu hranu. Jer ovde toliko smrdi. Krećemo se sa začepljenim nosem. U redu, Zečice, razumela sam. Pa hoće li me i ostali momci čuti kada im kažem bacite sve mrvice? Pa pobrini se da te svi čuju, okej? Okay? Ti si administrator s razlogom. Dobijaš i platu za to. Zato te molimo da se uozbiljiš, dušo. Daću sve od sebe, Zečice. A šta ako me ne budu slušali? Pobrini se da te slušaju i da ne moramo mi to da radimo. I onako imamo treninge svaki dan. Reci im da provetre vilu. Gušimo se. Dakle, svi u ovoj grupi idite sada na košarkaški teren. Ne razumem zašto svi dolaze ovde i zbog čega su tako ljuti. Hej, stanite, imamo trening. Šta radite ovde? Košarkaši, zar ne čitate školsku grupu? Stela je jako ljuta i rekla je svima da izađu na košarkaški teren. Mislim da se dešava nešto strašno i zastrašujuće. Školski administrator će nas sada izgraditi. Pa verovatno će graditi vas, ne nas. Niko neće da gradi košarkaše. Dakle, narode, idite zadnji deo terena i nemojte da nas ometate. Slušajte, košarkaši, možete stajati na kraju terena. I tako, svi se brzo skupite, poređajte se u red. Prestaje nam ozbiljan razgovor. Možemo da vodimo razgovor negde drugde? Mi ovde treniramo, okej? Trening može da sačeka. Košarkaši, postrojite se sa ostalim ljudima. Košarkaši u red. Dođavola, šta se dešava? Nije da smo uradili ništa loše? Uglavnom, danas sam dobila tešku opomenu od Zečica koja mi se ne dopada. Narade, izvinite što kasnim. Biti spasilac nije tako lako kao što zvuči. Šta se dešava ovde? Stani u red, Stela nas gradi u suštini. Šta se desilo? Nismo uradili ništa loše. Stela, nije naš problem što su te Zečice gradile. Zašto mi moramo to da čujemo umesto tebe? Ne razumem. Da, zašto? Zato što ste vi problem. Sve smrdi na nezdravu hranu iz vaših soba. Razumete li? O moj Bože. Rekla sam ti da smanjiš čips i mrvice hleba. Tišina. Kod nas nećeš pronaći ništa što smrdi i što je nezdravo. Nije me briga, ne bi trebalo da vam hrana leži okolo u vašim sobama, ustajala i smrdljiva. Danas ću proći svaku sobu i kome pronađem hranu, dežuraće u vili cele nedelje, jel vam jasno? Cool, imamo li zabranjenu hranu u našoj sobi? Pa, mislim da imam pomfrit, molim te skloni to. Ono što ne razumem je, mislim, svi smo ovde, ali gde su navijačice Zečice? Da, kao da one jedu samo zdravu hranu. Zečice barem ne miriš na odvratnu ustelu hranu u njihovim sobama, razumete? Devojke, mislim da znam šta smrdi u našoj sobi. Da, to je mačja hrana za kokosa. Pa žao mi je, hrana za mačke ne može dobro da miriše. To je istina, mislim da ono što miriše u vili je mačja hrana za kokosa, razumete? Loreno, mukne da ne bih pričala o tvojim bućevim knedlama. To nisu knedle, to su gomboce. Uglavnom, evo dogovor, za 15 minuta ću da uđem i proverim sve sobe i danas ćemo saznati ko će dežurati cijele nedelje. Pogledajte taj hod, baba roga. Tamo na košarkaškom si terenu, presvuci se. Loren mora da izbaci svoje knedle odmah. Juče sam ih izbacila, to su bile gomboce. Slušaj, zar ne želiš da zaradiš $20? Na koji način? Da nam pomognete da očistimo sobu, jer će Stela biti tamo za 15 minuta. Devojke, recite da, $20 je kupovina. $20? Devojke, da im ponudimo 100? Spremne smo za $100 da očistimo Lorenine buđeve knedle. Nisu bile knedle i to su bile gomboce. Wow, devojke, vi ste to napravila? O, a vi kao imate $100. Niste trebali da kažete ne, devojke. U redu, idemo da čistimo. Iste videle, htjele su da im očistimo sobu. Voli me što su tolika suprotnost od Zečica, zaista. Da, nemaju nikakve veze sa njima. To je zato što su Zečice navijačice. Volela bih da smo mi navijačice. Imam ideju, devojke. Kakvu? O,
Tomo, zašto se presvlačiš u našoj teretani? Pored je muška svlačionica. Tomo je upravo odlučio da nam pokaže svoje trbušnjake. Tomo, pazi se da Kiril ne bi poludeo. Izvinite, devojke, ali muška svlačionica je bila zatvorena, a vaša je bila otvorena. Odlučio sam da se ovde presvučem jer me momci čekaju na terenu. Pa, devojke, da li je da pustimo Tomo da se presvuče u našoj prostoriji za trening? Okej, Tomo, presvuci se. Da izađemo ili da se okrenemo? Ili da samo zatvorimo oči? Devojke, znam da me zezate, ali ja moram da se presvučem. Čuvaj! Okrenut ćemo se. Devojke, jeli se presvukao? Tijena, što si zabrinuta? To je tvoj bivši. Iskreno, već dugo mi je muka od njega. Nemoguće odviknuti se od bivšeg. Okno, pa kako znaš, iz iskustva? Devojke, hvala vam, dugujem vam. Tomo, inače, kako ti se sviđa novi posao spasioca? Posao je stvarno odličan. Svaka devojka želi da je spašavam. Wow! Bravo, Tomo, svaka čast. Spašavaj ako želiš da budeš plaćen. O, izgleda je neko malo uvređen. Ne lupaj gluposti, Knopa. Hajde da krenemo. Hajde. Lepo vežbajte, devojke. Hvala, Tomo. Ne, Tomo, sačekaj. Dođe, vola, devojke, zaboravio je uniformu. Dijana, možeš spavati u njegovoj majici večeras. Devojke, jeste li vi poludele? Ja sam sa Kirilom. Idemo, hajde. Lopta leti u ring, mi navijamo za košarkaše. Pobjeda je sa nama, uspjeh je sa nama. Košarkaši će sve pobediti. A gde je ta Loren? Ne razumijem ni kako možemo da budemo navijačice ako nismo navijačice. Pa Loren će nam sada objasniti. Bik, ti si nam na putu, skloni se odmah. Mogli bi da te udarimo i pregazimo. I šta onda? Evo šta će da se desi, tata će me pozvati i reći da ne povredim Bika. Pa hajde mali, idi sa košarkaškog terena. Momci, obučen sam. Okej, okej. O, odakle se on pojavio? On je lud. Kladim se da će pozvati svog tatu. Ne treba nam šesti košarkaš, imamo punu ekipu. Narode, obukao sam se, hajde sada da treniramo. Hajde. Devojke, evo ih uniforme. Loren, gde si ih nabavila? Bile su izbačene, ja sam ih pokupila, znala sam da će nam zatrebati. Loren, prestani da rovariš po đubru. Devojke, kakvo đubre? Zečice su ih bacile u veš i rekle da im ne trebaju. Hoćete li da budemo navijačice? Ne, voljela bih da nas tela ne dira, zaista. Ali navijačice navijaju za nekog, mi nemamo za koga. Devojke, nije problem, moramo prvo da se presvučemo. Uzmite uniforme i obucite se. I navijat ćemo za velikog. Velikog? Veliki. Šta? Dođi ovamo, trebaš nam. Ne, stvarno ne želim da navijam za njega. Loren, svi će nam se smejati. Bar ćemo biti navijačice. Strava, devojke, jel vam dosadno? Ovo će biti zabavno. Kokos, tako si dobra. Blondi, je li ovo tvoj so za roštilj? Šta on radi ovde? Kokos jede u ovoj prostoriji, ja ponekad volim da jedem isto tu, tako da umačem pomfrit u taj sos. A čije je ovo, Blondi? Devojke, mleku nije mesto u ormaru. Devojke, sve je u haosu. Okej, društvo, to je vaša soba koja je smrdljiva. Ovo je stvarno šok. Već čistimo ovde. Pa, znaš, Kokos ponekad ovde ide u toalet. On je mali. Prosto je vreme da Kokos izađe napolje. Stela, usred čišćenja smo, očistit ćemo sve. Devojke, bila sam u svakoj sobi i vaša soba ima najgori miris, a to nije hrana od Kokosa. Zašto? Meni lepo miriše. Jer ste se navikli, tako da vi cijele nedelje dežurate u vili i provetravat ćete sobu redovno. O ne, Blondi. U redu je, devojke, birajte, ja ću čuvati Kokosa, ne mogu ostaviti bebu samu, razumete? Blondi, mislim da je vreme da i tebi nađemo dadilju, nisi ništa bolje od Kokosa. Samo smo Kokos i ja, male bebe. Blondi, nemoguće si. Momci, ili nam možete očistiti ormar? Soba nam je baš u haosu. Sve za tebe, Željana, i za Blondi. Zašto mi moramo da čistimo za svima? Zako, redu je, ja čuvam bebu, a ti radiš kućne poslove. Šta si drugo hteo? Volio bih da ne hraniš Kokosa u ovoj sobi, okej? Dakle, od sada ćeš biti kao američki fudbaler. Da? A mi ćemo biti navijačice. Danas sam devojke kapiten našeg tima, moramo smisliti neki slogan.
Cool, samo još nismo smislili ime tima. Da, kako ćemo zvati naš tim? Nećemo se povezivati ni sa jednom životinjom. Nazvaćemo se Crvena zla. Jel osjećate snagu imena ovog tima? Da, jako. Odlično je. U redu, a sada slogan. Šta treba da radim? Gledaj nas i divi nam se. Okej, tu sam. Pažljivo gledajte i pamtite slogan, okej? Zlo pali srce i uvek pobeđuje. Wow, to je sjajan slogan. Da, naravno, veliki, a sada svako na mesto. Zlo pali srce i uvek pobeđuje. Zlo pali srce i uvek pobeđuje. Momci, ne razumijem, jesu li ovo nove navijačice? Više sam zabrinut za ovog fudbalera. Je li to naš bik? Mislim da jeste. Jeste li znali da vas navijačice ne zasmejavaju? I da su navijačice nedodirljive. Mi smo navijačice i ostavite nas na miru. Wow, gde ste nabavile te uniforme? Mislim da su to bacile zečice jednom. To su gubitničke uniforme. Bik ne izgleda baš najbolje u toj uniformi, jer nisi američki fudbaler. Mislim da bi ovo trebali da kažemo zečicama da postoje nove navijačice. Samo napred, inoko utirajte se. Nećemo odustati od uniformi. Ono što je palo je postalo naše. Mi ćemo pobediti! Smiri se, veliki. Momci, idemo da nađemo zečice u vili, nešto čudno se dešava. Pa malo je mutno. Vidimo se, crvene navijačice. Ko se poslednji smeje, najslađe se smeje. Nemojmo odustati, hajde da treniramo. Zlo srce pali, zato uvek pobeđujemo. Oho, ja sam američki fudbaler. O, Stella, ćao, da li si obavila posao? Da, proverila sam sve sobe i ove nedelje dežuraju kitties. Dakle, kod mačkice je smrdelo. I uopšte nije smrdela mačija hrana. A šta je sa čipsom i svim ostalim? Nisam prepoznala miris, ali sada čiste sve, mislim. Momci to čiste, a Kitty samo sede. Bravo, Stella, uradila si svoj posao. Samo ovako nastavi. Hvala što ste mi dali kompliment. U početku sam bila jako bolna. Ćao, momci! Kako se osjećate? Kako ste? Jesu vaše sobe proverene? Mi ne brinemo za to, jer je sve čisto. Mi smo čisti, momci. Devojke, jeste li znali da imate rivale možda? Crveno zlo! Nije smiješno, Ice. Nemamo konkurenciju, nećemo je nikada imati. Devojke, ne verujete nam, idite i same se uverite. Tamo treniraju punom parom. Imaju američkog fudbalera. Da, vidjet ćete. O čemu vi, momci, pričate? Recite nam više, kakve su to zagonetke? U svakom slučaju, Loren, Taja i Moody su sad navijačice. Imaju američkog fudbalera, Bika, da! Šta? To je smiješno. Kakve navijačice? Kakav fudbaler? Kakav veliki? Devojke, znam da ste u šoku i još su u vašim uniformama. U vašim starim uniformama. Da, iskreno, nikad nisam voleo te uniforme. Bile su cool, ali baš jako davno. Šta? Momci, šalite se. Hajde da proverimo. Nadam se da je šala. Devojke, ako vam treba pomoć, pozovite me. Devojke, to mogu same. Prebići Bika, siguran sam da hoće. Društvo, sada smo... Tim! Mogu da zamislim kakvu će reakciju imati zečice. One će poludeti. Sigurna sam u to. Šta, one navijačice su prelepe. Šta? Samo su slatke. Da, kao paradajz. Truli paradajz. Devojke, u čemu je problem? Zašto stojite i pričate o nama? Sada nemate bolje stvari za raditi. Ne razumem. Zašto vi ne čistite sobe? Uzele ste nam uniforme. I mislite da ste navijačice. Ono što smo uzele je naše. Naviknite se, zečice, sada imate svoje rivale. I košarkaši imaju svog rivala. Prevaranti nam nisu rivali. Devojke, skinite tu uniformu. Jako je baksuzna, znate? Izgledate kao lovci na lošu sreću. Više izgledaju kao paradajz. Mi nismo paradajz, mi smo crvena zla. Šta? Kako se zove tim? Crvena zla? Mislim da će da se bore sa zečicama. Sada imate rivale zečice kao nekada. Budite oprezni, to su vatrene stvari i palit će vam to zečije meko krzno, razumete? Blondi, moram biti iskren, njihovo ime zvuči skroz cool. Hvala na podršci, mačkice. Slušajte, mačkice, šta vi uopšte radite ovde? Mislim da ste danas na dužnosti u vili. Trebate da provetrite vilu jer uskoro idemo kući. Izvinite, Kitty, sada ne čistimo jer smo mi navijačice. Možete očistiti našu sobu.
Šta je sad ovo? Ove navijačice su tako zle. Devojke i zečice, šta mislite, da li nam devojke koje su uzele naše gubitničke uniforme mogu biti zapravo konkurencija? Ne. Onda hajde da im uopšte ne dozvolimo da se pokažu, šta kažete? Društvo, šta vi mislite, da li devojke u crvenim gubitničkim uniforma mogu da nam budu konkurencija? Pišite komentarima, stavite like, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce i čekajte nove cool epizode. Vidimo se svi, ćao! Oh.